radi školata do 8. razreda još te, ali samo što ima pomalo đaka, nema mnogo. Ja mislim da su celokupno oko 30 đaka, 30 i nešta neka su, ne znam tačno koliko su đaka, ali tu su, a škola radi. A iz kojih sela deca dolaze u ovu školu? Pa dolaze Kostur, Blato, Barječivik, Rasnica, dobro, to se je već tu. Pasjač i Sinjaglava bi trebali da dolaze tu, ali nema deca iz Pasjač i Sinjaglava više. Gore nema mladi ljudi, to su sve stari ljudi ostali. Je li ima mladih ovde u ovom selu? Pa ima, ima nešto, nema puno, ali ima. A kada je crkva u pitanju, vidim da je lepo sređena. Pa renovirali smo ju. Kada ste renovirali crkvu? Pa ima 7-8 godina. Je li crkva mesto gde se ljudi obično za određene praznike i najčešće sreću vide? Pa dobro, tu nije centar, tu je prodavnica, tu je škola bilo, tu je širina, tu je crkva bilo, ranije se sakupljalo na Spasovdan, na Svetivrać, ono kroz obeležavanje, bilo su i ljudi više i više se sve to se održavalo i nekada i kola su se igrale ispod, i da, a sad toga nema. Nema ni one tradicionalne manifestacije za Spasovdan? Pa nema, nema da ti kažem, nema, to su sve... Da se ljudi sakupe gori, da ono je to slabo. Zberu se uveć onako malo, ali to je sve ništa na osnovu što je bilo.